smo, znači, našli najtraženiju prijateljicu, kumu, sestru koja je tu sa mnom prošla agoniju ovih 5 mjeseci, ali si jedna od najzaslužnijih koja je dala joj snagu da ode i razotkrije, pošto, evo, gledajući u svojoj kući, sve žene su na strani Ane, a mogu misliti, vidimo, skoro cijeli Balkan je na njenoj strani. I reci nam, evo, ekskluzivno za Hype TV, kako je biti prijateljica i kako je to izgledalo u protekli 5 mjeseci? Biti njena prijateljica u ovom trenutku je zaista teško, obzirom da ja sam s njom prošla sve te neprospavane noći ovih 5 mjeseci. Gledali smo sliku, prizor horora, užasa. Čovjek je pošao po jednu, međuvremenu postao ozbiljan reality igrač, da, u korak za Filipom Carom. Ovo koga gledamo mi na televiziji, to apsolutno nije Zvezdan Slavnić. Ja sam bila jedan od inicijatora da ona apsolutno treba da uđe u reality. Ona je ozbiljna žena, školovana, elokventna, kao što možete da vidite, sa 2 dece. Krajnje vreme je bilo da se uđe i da se ogoli ta istina. Prije nego što nastavim razgovor, sada poslušajte njen jedan telefonski razgovor, kako je to izgledalo par dana pred ulazak. Halo Ana, dobar dan, moje poštovanje, Jovana sa Hype televizije. Ćao. Video koji si dala za memu je zaista sjajno prošao i da ti se zahvalim na tome. Nemam problema. Na tvojoj iskrenosti. Ono što sam htjela da te pitam... Izvini, molim te, glas mi nešto, sam... Ma jesi se razbolala? Izvini, molim te, neću da te dugo uznemiravam, samo... Joj, draga, stvarno sam loš. Stvarno ti kažem. Jasno. Toliko sam psihički loša u smislu sebe, da me ne shvatiš pogrešno, ne u smislu njega. Rasplakaću se, nisam prosto, ja sam kod meme jedva izdržala. Da, ali sada ako mislim, se... Plačam ti sad, nit me znaš, ali cijela javnost zna šta mi se dešava. Pojenta je da smo mi prijatelji od prvog srednjeg, pa to što smo se mi tamo od 27. spojili, to je druga priča, znaš. Mene Anđela baš ne zanima. Eto. Mene ne zanima niko, draga. Mislim, šta ja imam da zatvaram usta? Čime ja, kome ja da zatvaram usta? Ne znam, ja stvarno nisam iz tog sveta. Ja imam 4-6 godina. Šta mene zanima Anđela, Milica, Pera, Žika? Jasno. Ti što sam ti se rasplakala, stvarno pratiš sve. To je stvar mnogo teže. Sve ti je jasno. Nisam in the mood. Ćao. Ćao, ćao. Majka, žena, gospođetina. Ana Ćurčić. U reality je ušla s jasnom namerom. Nema više šta da izgubi. Ova hrabra žena ušla je da obezbedi svoju porodicu i pokaže svetu ko je Zvezdan Slavnić. Njegovo pravo lice mnogi još ne znaju. Prikupili smo sve potrebne dokaze kako bismo stali uz ovu hrabru ženu i glasno joj rekli da nije sama. Ana je u reality ušla kao gospođetina, ali samo par dana pre njenog ulaska mogli smo da čujemo iz priloženog telefonskog poziva da nije bila dobro. Kuma, najbliža prijateljica Ane Ćurčić, otkrila je najintimnije detalje iz odnosa Ane i Zvezdana. Vi se poznajete skoro cijeli život. Da. Kakav je to bio njihov odnos? Ona je, ono što ja znam provjereno, nikad nije preskočila sedmičnu posjetu. Kako je to izgledalo? Pa to je izgledalo ovako, prvo za početak jedna digresija, moram nešto da ubacim, a to je da... Mnogi komentarišu u ovom momentu, a mislim da je suviše rano, a pa šta je tražila s njim 15 godina? Mislim, lako je reći. Da ne kažem, a moram biti malo vulgarna, to je u mom maniru, jer sam vrlo emotivno poremećena i ja sad u ovoj celoj priči, što ona bi rekla moja pokojna baba koja je iz Bosne, inače lako ti je srati. Ne kažem da je čovjek bio 15 godina takav, ali da se suštinski promenio, zaista jeste, veruj mi. Ovo više nije taj čovjek. Stani, izvin, moram te prekriti. Evo, sinoć je proletio kroz vrata staklena. Ja znam da je znao praviti velike probleme u kući, a je li ponovo ona ono uvijek nazove te i kaže, ma eto, ono... Ana je uvijek imala toleranciju za njega. Ana je žena koja je stajala iza njega sve ove godine. Ana je žena, čak sam ja putovala s njom na njegova suđenja u Švajcarsku, u Cirih, jer ja govorim nemački, da. On je po zakonu imao pravo da ima prevodioca, Ana nije, Ana ne govori nemački. Znači, nosila pakete, obilazila čovjeka, gledala mu bolesnu majku koja se trenutno nalazi u domu.
zaista bila tu za sve. On je ušao da bi napravio nekakav legalan novac, da bi njima obezbedio neki bolji život. Bup, budimo se svi, on je baš presretan. Kako je to bilo? Može se to jutro zove Ana, jel ne veš da vidi? Da si ti nju, ko je koga Ana zove? Mene su zvali, rekli, stiže Ana, gledala noćas. Ja noćas nisam gledala, ja sam bila frapirana. Ja sam bila frapirana kad sam videla golog čoveka koji prolazi kroz kuću, znajući da on ima ćerku od 18 godina, da će sva ta deca gledati. Anino dvoje dece koji su njega prihvatili kao oca, živjeli s njim u kući i naprasno gledate kako polni organ čovjek briše vlažnom maramicom. A on je živao sa njima u kući. Šta tu više ima da se kaže? Mnogi su ljudi postavili, ti si me pitao, vezano za nasilje. Ja u ovom trenutku još čekam Anin prvi korak da bi ja propratila sve to, puno toga imam da kažem. Da vam kažem, vidite i sami, žena je prepadnuta. Ljudi su preplašeni, on postrojava, neće ti joj da razgovarate sa mnom. Njoj preti, vidjet će šta možda ti se desi ako ovdje izneši se šprlja veš. Pa druže, šta si mislio kad si ušao, predstavio ženu kao jednu budalu, on sad govori o novcu, pa zar ona nema pravo da obezbedi svoju bolju budućnost zarad svih ovih godina koje je bacila za jednog idiota? A onaj, ovi 5 mjeseci, jako je bilo teško. To su bile prolivene suze i suze, to je bilo nespavanje. Mne žena rekla, Milena, meni ovo ne treba u životu. Nikad nije tražila se medijski eksponira. Nije želela, ona ima svoj biznis, svoj dom i njega. I gledala je njega kao sebe, apsolutno. Prošla je razne faze, on se vratio u Švajcarske, ne kao isti čovek. Počeo da pravi ozbiljne probleme, vidite i sami, on igra sada apsolutno samo na kartu da nju otera iz realitija. Ja. Ja se iskreno nadam, molim se Bogu da će ona to preživeti, pregrmeti i ostati tamo gde je mesto. Ima ogromnu podršku nacije. Da. Vi znate sami da ceo ex-Balkan, to je naš mentalitet, šta se s njim tražilo. Očekajte, ljudi, lako je reći. Volela ga, imala emociju, podržavala ga u najgorim mogućim životnim situacijama i doživjela šamarčinu preko usta, da joj se deca šunjaju po fakultetima, da se šunjaju oko zgrade od novinara. Da, to je stvarno, mislim, onaj... A vidi ovo, evo, ti si i njemu lično izašla milion puta u susjed. Šta misliš, šta se to moglo desiti tako u njemu? Je li moguće da je možda taj zatvor, da se zaljubio, ono, nakon puno nije? Ha, zaljubio se. Prvo što možete vidjeti, ona njegova ludačka sumanuta šetnja. On se vrlo kontroliše. Šta bi bilo kad bi bilo da su napolju 4 zida, što je on govorio, zašto si došla ovde, ti si došlo mene da ovde izbaciš, ja ću umreti. Pa kako nisi umro na ovaj klinki? Mislim, dok ste imali seks live. To je moje prvo pitanje. Drugo pitanje, da li si mislio, ali ona umire 5 meseci i svi mi koji smo ti prijatelji bili, ja sam u kuću ulazila, isto kao i oni u moju. Treće, on je čovjek postao realiti igrač. On u ovom trenutku igra na kartu Anđeli i ove Alex. Vrlo ciljano, samo da spasi svoj tur i da ostane unutra. On je uplašen, Ane, tek mene kad bi vidio, ja mislim da bi doživio srčku. Stani, ti u ovom trenutku, ono što ja znam, brinješ se o cijeloj njenoj porodici. Apsolutno. I kako su oni trenutno, ono, kako je se očekivao ovakav njen uopšte ulazak i da će ovako se dobro nositi? Ja sam očekivala, puno smo razgovarale, puno se pripremala za sve to. Nije joj bilo svejedno, po njenom licu možete vidjeti da je žena ispošćena, nispavana, smršala, a treba da se drži muški, a znala sam da će on primeniti njegovom nasilničkom ponašanju, da nju zastraši, kako ona ne bi rekla, ono čak se nema straha, ona nema straha. Ona nema straha, on kad je hodao po stolu, znate kad su svi skočili, pobegli, Ana ostala. Ja sam prekrila oči, to sam već negde rekla i mislila samo da je ne šupnju u glavu. Toga sam se bojala, da je ne slomim. Međutim, nasilnik je vrlo mudar i po prvi put u životu toliko proračuna da zna da će dobiti šut kartu, plaćati penale i realno taj čovjek nema gde da izađe. Beogradski kriminalac u pokušaju, fudbalski klub, prošlost, tamo bi ga svrstala, nema nijednu opciju nego da zaradi honorar tamo. Da. Pa po cenu da se, da prostite, popiša na sve ono što su godinama gradili. Šta misliš, ko je tamo stao najviše u zanu?
Da vam kažem, ja moram da napomenem, vrlo je ružno, možda će mi ljudi zameriti, međutim, ovo sam ja, u pitanju je moja emocija koju ja imam za svoju prijateljicu. Ja se samo nadam da će ona proceniti da je Zorica Marković jedna tračara koja ide od jednog do drugog. Ona valjda ona traka na glavi joj prekida kontakt sa Vasionom, pa baš nije u dobrim cipelama. Mislim da tu ljudi su frapirani, ljudi su preplašeni od Zvezdana, to se jasno vidi kao dan. Vi ste videli da on ljude postrojava i da im govori nećete vi ovo, nećete vi ono, kao da je on tu sad, ne znam, neki predsednik, valjda, te Bele kuće, što je smehotresna olimpijada. Ljudi će vrlo brzo videti, podrške ima. Često pitanje je zašto ona podržava ovo Alex. Ne podržava Alex, samo zato što se vidi jasno koliko se Alex njega plaši. Mislim, to je to. Ima ona podršku u kući, Zorica Marković je neiskrena, mislim da je tu Mići jedan ozbiljan igrač, mislim da je Filip jedna lignja. Da, lignja, on je... On možda bi pošao i nešto da je osvoji kakav je. Pa da vam kažem, ne bi me iznenadilo ništa, Ana je jedna gospođetina, jedna išlipovana žena. Jako mi je žao što vidim. Što on igra na to uvijek? Jeste, vidim neke ružne komentare, ali bože moj, imamo uvek plus i minus. Što se tiče ove Zvezdanove devojke, ne bih puno komentarisala, obzirom da si ti meni danas donao jedan veličanstven poklon, tvoju sliku, ne znam ko mi je ukrao. Ali ćemo je snimiti do kraja. Drugarice, mogu sliku Meminu da dobijem samo da možemo da je snimimo? Ja sam napravila jedan interesantan poklon za tebe. Jesi li? Radi se o pasti za zube. Pasta se zove pasta za eliminaciju principa. Ja ću biti kuma. Ovoj pasti ću kumovati. Nadam se da mi dental kompanije neće zameriti. Jesi li oprala zube? To joj je bio i ulaz. Jesi li oprala zubiće? To je pitanje decenije. Ovi me Ana... Znači, ja sam pala kuću s kreveta i rekla kraljice. Koliko smo se spremala, ovo je pobedilo. Onda, zašto pasta za eliminaciju principa? Ovo je pasta namenjena svim preljubnicama, koje je prosto i jednostavno... moraju imati ovu pastu. Pošto su nisko inteligentne, ovde je navedeno samo za oralnu upotrebu. A čemu pasta u stvari služi? Pasta služi za eliminaciju spermatozoida koji su unešeni oralno. Jer iskreno da vam kažem, toliko je dece tu pobacano, da ja bukvalno znajući da ćeš mi doneti poklon, ja kažem šta ja nemoj da poklonim, a ješ bolje od ovoga. E, videli ste kaka je kuma, najbolja prijateljica, sestra Ane, ono što želim da kažem, gledajte dalje Hype TV, gledajte Zadrugu, glasajte za one koje volite, ali uvijek budite na strani žena, zašto? Ja sam muško, ali nekako nije lijepo. Da, to su naše majke, sestre, da ih onako odbacimo, pogotovo ne javno, ali onaj, kažu ženska i uvijek zadnja, izgleda da će odbiti ženska zadnja. Šta god bilo, mi idemo dalje, poruku joj za Moku, za kraj. Poruka za Moku, ja čoveka jako poštujem što se tiče njegove legenda, karijere, jeste, apsolutno razumem da čovjek stoji na strani svog sina, međutim, ja imam dva sina, i ne znam baš da li bih stala na stranu, jer sam ipak žensko svojih sinova, a da znam da je neka žena omalovažena, puštena niz vodu koja ti je život dala, ne mislim da bi bila majka kao što je on otac u ovom trenutku, ali samo bi ga podsjetila da ta žena mora da prizna je bila tu za celu njegovu porodicu i bivšu i sadašnju, i da je vrlo ružno da on šalje njoj poruku, ako ja uđem, poješću te, jer nemoj moko ja da uđem, pa ću svima da vam ponesem pastu za sadašnju. Pored svih batina, maltretiranja, fizičkog i mentalnog zlostavljanja, Ana je ostala odana i verna svom tadašnjem životnom partneru. Zvezdan je izneverio Anino poverenje ne samo javnom prevarom, nego i nepoštovanjem njihovog dogovora, koji su imali pre njegovog ulaska u reality. Mene interesuje gospodin koji će da me voli najviše na svetu, onako ako sam te ja volela. Vidimo se svak, idem li uvijek. Hvala vam. Ništa, idemo jako.